Značajne sportske institucije ovog grada vredno rade, brinu se o zdravlju Beograđana, nude im različite sadržaje, a sa druge strane je u toku renoviranje jednog stadiona u Beogradu koji je takođe obeležje ovog grada, a to je čuveni stadion Tašmajdana. Direktor sportskog centra Tašmajdana, gospodin Milan Novović, sa nama je u studiju emisije za Beograd i mi ćemo vam najaviti koje su to pogodnosti koje Taš pruža svojim korisnicima, građanima ovog grada, kada ćete i kako moći besplatno da se rekreirate i šta je sve predviđeno u narednom periodu. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kada kažemo Tašmajdan, onda nam je prva asocijacija bazen. Sa druge strane, dakle, vi se vredno brinete o svim kategorijama naših sugrađana, dakle, i oni najmlađi, i oni malo stariji, i oni, kako se to kaže sada u psihologiji, zrelog doba, nekada se više stariji i stariji. Kakvi su planovi kada je u pitanju plivanje na Tašu? Pa evo ovako, meni je zadovoljstvo da najavim prosto u saradnji sa gradskim sekretarijatom za sport i omladinu, od 16. kreću određeni besplatni termini na bazenu Tašmajdan. Pre svega kategorije koje su ovoga puta obuhvaćene, pošto vrlo blizu je i zimski raspust pa će biti obuhvaćene neke druge, su starija lica, znači preko 60 godina u terminima ponedeljak, sreda od 12 do 13 časova, jutrok, četvrtak i petak od 11 do 12. Znači svakim radnim danom po sat vremena je besplatan ulazak za starija lica. Istovremeno, od 14 do 15 časova je omogućen ulazak studentima. Znači, pokušali smo da malo raširimo, da tako kažem, tu priču. Starija lica ulaze uz ličnu kartu, studenti uz indeks. Indeks, da. Tako je. I paralelno sa tim, mi smo ponudili još jedan besplatni program, a to je rekreativno klizanje, znači od 12.30 do 14 časova svakim danom, od ponedeljka do petka, znači svakim radnim danom, besplatno klizanje, nema ograničenja. Od najmlađih do najstarijih, upravo tako. Pa do onih kapaciteta do kojih mi objektivno možemo da idemo. Znači, to su stotine, ako je u pitanju ledena dvorana, do stotinak, 150 maksimum, ali do 100 prevashodno, ako su u pitanju ovi termini na bazenu. I to je ono što je, da kažem, može biti najkrupnija novost. Ponovno, mi smo to već obelodanili, ali startuje od ponedeljka 16. novembra. Istovremeno, nadovezat ću se na tu priču, Sekretarijat za sport i omladinu zaista pokušava na sve načine da pomogne razvoj sporta u ovom gradu, će izaći zajedničke organizacije sa centrima i sa programima za zimski raspust. O tome ćemo više nekom narednom priliku. Da, u narednom viđenju. Jeste. Paralelno sa tim, mi smo naravno radili još mnoge druge stvari, bliže se polako decembar, setit ćete se, ledena dvorana tada ulazi u neki drugi režim rada, znači od ponedeljka do nedelje svaki dan je otvorena za rekreativno klizanje, petkom će biti oni produženi termini uz muziku, organizacije žurkice i tako dalje, a ovi ostali sadržaji moram vam reći da smo izuzetno zadovoljni kako za sada teče poseta onoga što ste pratili, jeste kao naš rad, tako je. To je negde bilo naredno pitanje i koliko ovakav način, kako da kažemo, okretanja ka građanstvu, odnosno pružanja tih besplatnih termina ima odjeka, dakle koliko ljudi se negde, kada vide da je besplatan termin, osmele ili pak su lenji, pa i dalje im treba malo više. Gledajte ovako, odjeka svakog.